A šta je ovo, taj Lepoglava? Pa to je bio politički zatvor za Srbe. To znači da su to su znači dovođeni ustaše. To su dovođene ustaše, evo, sistematski. Sistematski pa ko je vodio taj zatvor? To je radilo do 45. ovo. To je ustaški zatvor, je Josip Broz Tito vodio. Znači, taj što se borio protiv Draže Mihajlovića. Znači, taj koji nije bio Srbin, taj je vodio zatvore, ovo. Znači, ustaš, Vučić taj. Vučić, onda ušati onaj, Martinović. Martinović, znači, to su ovo ustaše iz Zemuna. To su, znači, vodile ustaše. Pa ko je ovo kralj? Pa ja sam ovo kralj. Pa ima još neki ovo. Pa ja sam išao svuda po ovim, do skoro. Svuda sam ja išao po ovim džavolima. Gde je ovo Kraljevo imanje, ja sam svuda išao. Sad ne idem više nigde ovo. Pa ko ide? Otko znam, ko ne ide niko.